Kad si me zvala da razgovaram, ja sam mislila, dobro, čekaj, da vidim zašto sam ja takva kakva sam. Šala sam da nađem neki background svega toga, moga života, zašto, da li su roditelji, da li je društvo, kako ja to mogu da objasnim, da li... Mislim da mi zapravo svi tragamo za nekim, neću da kažem baš formulama, ali kako živeti da bi tvoj život bio dobar i onako da može sa smislom da ideš ka nečemu, da ideš ka nekom cilju, da to sve ima, da radiš na sebi, jer je to... Znaš, meni niko nikad nije rekao treba da radiš na sebi, ali sam ja to, ne znam kako, ne znam odakle sam shvatila. I mislim da to ima najviše veze sa tom kućom, sa tim nekim... Ono što ponesemo, jeste. U vaspitanju. To je samo kao neka baza. A onda ovo što govorimo, kako drugi ljudi utiču na nas, to je ono što je vreme u kome smo živeli. Ja sam svoje tinejdžerske godine započela na talasu te 68. tog nekog rušenja konvencija, uspostavljanja slobode izbora, borbe za slobodu. Mislim, ja sam krenula 70-ih u gimnaziju i ja sam bila na tom talasu.